danas povodom sata za našu planetu, koja je jedna globalna svetska volonterska akcija. Znači, odlučili smo Centar za ekologiju i održivi razvoj zajedno sa, u saradnji sa drugim organizacijama, kao što su Kancelarija za mlade grada Subotica, Arkus centar, AŠC i udruženje Photo Walkers, da odradimo jednu dečiju edukaciju na temu šta su klimatske promene, šta utiče sve na njih i kako mi svakodnevnim aktivnostima možemo da utičemo na te promene. Jednostavno, vrtići ćemo na nekom dečijem nivou pokušati objasniti da svako od nas u kući ima energetskog vampira, kako da se ponašamo, znači da gasimo svetla, da trošimo što manje vode i da smanjimo taj neki pritisak na životnu sredinu. Prva edukacija, znači, će se održati u vrtiću Sanda Marjanović sa početkom u 9:30 časova, a sledeća edukacija je u osnovnoj školi Sonja Marinković, koja će se održati od 10:45 časova. CEKOR je spreman da organizuje slične radionice i ne samo ovim povodom. Naravno, ovim putem mi pozivamo sve zainteresovane škole, vrtiće ili bilo koje druge ustanove koje imaju potrebu za ovakvom vrstom edukacije. Mi smo spremni i otvoreni za saradnju i rado ćemo se odazvati tom pozivu. Vi najbolje sa tim bilo je MBR, ta čefta Ünnepséget, a me da sam tamo to šok szervezet, vállalkozás, kikapcsolja egy órára az áramfogyasztását. Az ifjúsági iroda fontosnak tartsa, hogy támogassuk ezt az egy órát az áram kikapcsolásáért. Szeretettel megkívjuk a fiatalokat, hogy tartsanak velünk március 29-én Tohárosban, a Városházánál, amelyben 20 óra és 30 percig kezdettel kikapcsoljuk az áramot, és egy órát a bolygónkért. Danas da pričamo o jednoj akciji gde i to je dobro. Znači, sad za našu planetu, bravo dalje.